napiješ se hladnom vodom. Eksiraš pola litra rakije, prekriješ lice vlažnim peškirom, obmotaš uže oko dlana umjesto oko vrata. I zatežeš. Dok ne niknu žuljevi ili krv. Ne vredi. Još uvek zuji u glavi. Ubrzan korak, okletanje glave, ipak si ga video na ivici mosta. Ipak si mogao pružiti ruku. Nisi. Nisi, nisi, možda imao nož, možda bi tebe povukao, a možda, možda! Možda bi ga spasao. Zuj sve više i više. To nije tvoj problem, govoriš sebi. Psu, promrzlom vrapcu, govoriš, šapućeš, saplićeš se, imaš kredite, pertle koje se stalno odvezuju, sastanak za pola sata, ustaješ i odlaziš. Lep je pogled sa ivice mosta. Više ne žuriš na sastanak, na autobus. Nigde ne žuriš i ne zuj. E sad, stvarno više ništa ne zuj.